S obzirom da, da je gospodin Pejić rekao i napravio neko upoređenje da smo bolji tim od Sinđelića, ali ostavimo to, očekujemo od vas ocenu utakmice. Ono što mogu da kažem vama kao šlagvort, da je u prvom poluvremenu propušteno dosta prilike, igralo se mnogo brže, u drugom smo pred kraj uspjeli da nam odgovara kad ubedljivo pobeđujemo, nekako bolje zvuči sve to. Dakle, čujem vas. Dobro, hvala kolegi pre svega na komplimentima, jer ovo je bila jedna dobra prijateljska utakmica. Mislim da smo našli pravog rivala za ovu utakmicu iz jednog prostog razloga, jer su i oni i mi se nadigravali. Suština stvari da nema povrijeđenih igrača, da je bila dobra utakmica. Mi smo imali mnogo prilika u prvom poluvremenu, rekao bih čak nedozvoljeno mnogo promašaja i za prijateljsku utakmicu. To ćete vi u slučionici rešiti. Naravno, imamo vremena da radimo. To ono što pričamo jeste da smo izašli iz priprema, iz teških terena i da smo ovdje u neko kratko vreme. Nije to nikakav alibi, nego jednostavno je vreme ispred nas i za ovu ekipu, i za ove mlade igrače, i za starije igrače, normalno za ceo tim, da radi te tehničke stvari, tehničke elemente. I naravno, svaka utakmica uvijek pokazate šta treba raditi u periodu koji je ispred vas. Ali je važno da je bilo želje, da je bilo angažovanja i da je bilo dobrih akcija, i nadam se da ćemo i u prvenstvu ući sa ovim ritmom pobjede i pobjeđivanja. Već od sutra više ništa neće biti isto. Sutra je prvi ponedeljak, na kraju nedelje idemo za Svilajnac, tako da vas čeka jedna prava radna nedelja u prvenstvu. Ja vam želim mnogo uspeha. Hvala, mi ćemo se potruditi, naravno, kao i u prošloj polusezoni, da pirotske ljubitelje fudbala na startu sezone obradujemo šta drugo nego pobedom i dobrim rezultatom i dobrom igrom.